kad je velika voda, ja sam prošlo snimao tamo na onom mostu prema Prisjanu, odnosno kod Prisjanskog naselja. I tu gde je onaj stari autoput. Tu su mi govorili da se izvlače neki kanali, da treba da se izvuku neki kanali, da se jedne strane ide na drugu prema Poljskoj Ržani, pa onda u Nišavu. Ali to su krupni zahvati. Jesu, to su veoma krupni zahvati. Nama bi puno značilo da krenemo u narednom periodu. Imali smo prilike da sa direktorom Srbija vode razgovaramo pre nekih mesec i po dana i očekujemo tu stručnu pa i materijalnu podršku, materijalnu finansijsku podršku oko realizacije nekih projekata koji bi puno značili po pitanju preventivne zaštite od poplava. Naime, videli smo i januara ove godine, videli smo i 2007, videli smo i 88. i 76. kako ko. Pamtimo sve. Pamtimo, čuo sam i 68. da je bila i po tom pitanju 68. ne samo po drugim pitanjima. Da treba taj udarni talas iz pravca Držine, Petrovca to, i tog dela nekako ga razdvojiti. Jer tu nas rade najviše Prisjansko naselje. Da, Prisjansko naselje, Rogoska vak. Tako je. I šumski rasadnik. Da. Tu vodu nekako treba razdvojiti, kanalisati u više pravaca. Tako da to ne bude samo na jednom mestu fokusirana voda, već da to bude uređeno tako da voda ide na sve strane, što bih se rekao, ali kanalisano, uređeno i pod i da se upravlja tom vodom. E sad, ja kažem, uvek se smanjuje rizik od poplava. Ogromne vode čine svoje, dakle, ogromne vode koje se dese, one tako moraju da plave, ali dajte da učinimo da to bude manje. To bude manje. Zato i razgovaramo. E sad, da li mešam dve stvari ili ne, ja sećam, dolazili smo vi i ja tamo kada je čišćena Bistrica, čak do kamena je bilo očišćeno, to je bio jedan, da tako kažem, postupak, projekat koji je bilo značajan. U tom smislu, ja se planira to neko uređenje, pa onda tamo vidim da je komunala sadio ono drveće. Da se napravi taj neki kružni kej. Dobro, vi mislite na uređenju keja? Ne, mislim na Bistricu, a i pored ovoga da se usklopu tamo. Pa mi, čime se mi bavimo, to je uređenje korita, dakle, čišćenje korita. I to radimo, evo, malo pre sam rekao, Bistricu radimo sukcesivno u dva dela. Znači, ili ovaj deo gde smo sada, ili taj donji deo koji ste vi pomenuli. Dakle, ove godine radimo ovo, iduće godine radimo drugi deo. E sad će biti obrnuto. Ja sam Svilarova pitao za ovo, on kaže, pitajte Sretena Savo. E sad će izgleda biti da o tom uređenju govori on. Može, možemo da pričamo. Dobro, on može verovatno da priča o uređenju infrastrukturi i tako dalje. Naravno, ako dođemo do nekih dodatnih sredstava, opet se vežem na onaj razgovor od pre par meseci. Bistrica treba srediti, ulazak u Nišavu i to. Bistrica bi zahtevala mnogo toga, dakle, da se uredi, ali ako opet dobijemo određena sredstva na osnovu razgovora, opet se vraćam na onaj razgovor sa Srbija vodama. Ako dobijemo dodatna sredstva, mi ćemo raditi ovo, upravo sada što smo pričali. Ali sada nam je fokus postojećim sredstvima uraditi ovo što sam sad rekao. Ako bude dodatnih, idemo na Niš. Koliko para za to? 4 miliona ukupno. Dobro. 4 miliona ukupno, da. Nije malo.